Mitrović. Mitrović, odmah! Vidi, kaži Breni, Šojić traži Mile voli disko. A to je već pevalo večeru. Pa šta? Pa neće jednu pesmu da peva dva puta za večer. Imam, bre, poslovne partnere. Hoću uz kafu da im uvalim i ventilatore. Ma kakve ventilatore? Idi ti samo kaži, Šojić traži Mile voli disko i donesi račun. A ko će sve to da plati? Pa preduzeće. Ja to ne slušam zbog sebe, ja to zbog preduzeća slušam. Kako ja da pišem muziku? Piši pod ordevor. Lepa Brena za 4-8. Ja to pisujem. Ajde, idi. U redu.